Pa ne znam, znaš da Zolander voliš, Prekinci Dojči to. Aha, da, u pravu si, pa ja sad, ne, ako bude na njemačkom, ja ne znam, da evo sad ćemo čuti. Sa nama je svakako Zolin drug Ivica. Ivice, da li nas čuješ? Naravno. Dobro večer, pozdravljam sve u studiju, tebe Sanja i tebe Panda. Dobro večer, Ivice. Kendi, ali dobro, to isto, nema veze. Zapišite tamo i ja sam pozdrav. Ivice! Molim. Kako si, Ivice, jesi dobro? Kendi, recka želiš. Jesi dobro? Pratiš redovno zadrugu, koliko stižeš? Redovno, pratim čak do jutra. Legnem spati čak u 10 sati zbog zadruge. A vi ste krivi za to. E, drago nam je da je tako. Ne, nismo mi krivi. Zola je kriv. Zola je kriv, on je ušao. On je potpisao ugovor. Baš tako, Zola je kriv. Zola je kriv za mnogo stvari kako je ušao. E, ajde sad da čujemo polako iza koje. Svakako prvo pitanje koje ćemo te pitati je ono, nama i najzanimljivije, ti ako si ono, ikad ispratio našu emisiju, znaš da uvijek puštamo Miljanu i da najviše volimo kad su Miljana i Zola u vezi, da čujemo tvoj komentar kao Zolinog prijatelja, koliko si uopšte srećen što su sada njih dvoje ponovo zajedno. Pa ja sumnjam u tu sreću i prvo to je za mene onaj bolestan spoj. Zašto? Je li, kada si pričao sa Zolom, on ti je vjerovatno nekad tebi kao prijatelju iskreno rekao da li je ikada iskreno volio Miljanu ili to sve možda nije bilo iskreno sa njegove strane. Kako je Zola sa tobom komentarisao nju? Zola nikad meni nije komentarisao da li on ju voli ili ne voli, samo sam ja onaj sa druženjem uz njega skonto da on ju voli, to previše je voli. Znači, eto, od Zolinog, jednog od najboljih prijatelja, čujemo da je to sa Zoline strane iskreno, iako su ljudi to od prve sezone kada su počeli da se muvaju osporavali. Pa i dan danas neki ljudi misle da je on sa njom i dalje iskoristi. Prvo zbog para, drugo zbog kadra, realitija. Da, i dan danas bukvalno neki ljudi su ubeđeni u to da on nju ne voli, nego da je samo iskorišćava. Ja da sam mjesto Miljane Kulčića, ja bi ustao za stolom i rekao: a zašto je on to sa mnom samo zbog novca, ili ja to ličim inašto ili ne ličim inašto? Da, i to si upravo. I to bi se moglo tako postaviti. Pa naravno. Mnogi su ušli u zadrugu i rekli sa Miljanom Kulić mora biti samo Zola. Da, pa su neki i nakon Zole bili. Reci mi, ajde da se vratimo na sami taj početak, to jest Miljanog trećeg ulaska, pošto ove sezone tri puta ušla u zadrugu, i taj sami ulazak sa bebicom. Da li si očekivao u tom trenutku da će Zola i ona uopšte krenuti u komunikaciju, a kamo li da se pomire, i kako si ti gledao tada na to? Ma to sam znao 100% da će ući u konverzaciju njih dvoje. Da, kako komentarišeš bebicu? Bebicu. Pa bebica je zaljubljen u Miljan. I to se vidi na njem. Bebica je bio maltene čovjek po crnu, izgubio boju kad je bio taj što se reklo kod nas nerijed između njih dvoje, kad je ona njega ostavila, kad je bila sa Zolom, kad je. Znači, ali je sad kako je s Marijanom dobio i boju i povratio je se. Vratio se. Mislim da on dolazi. Ima Marijana da digne iz mrtvih, to najbolje Kendi zna. Da, da. Međutim, bebica i danas, to jest juče kada je, ili da, juče je to bilo, je pričao da Miljana i dalje njega voli. Da li si ispratio možda to? Pa bebica to stalno govori. Bebica to stalno govori, ona se igra sa Zolom, ona iz ovog govori, ona se igra s tobom, budalo jedna, ne zna šta će biti na kraju. Međutim, Miljana iskreno voli Zolu, ali Zola još više voli Miljana. Samo Zola je zaboravio da je ostala još jedna štikla. Ajde onda da... Mislim, samo malo, ali čak mislim da i nije zaboravio. Mislim čak da ima ta štikla i da mislim da on zbog te štikle čuva mir do kraja. Ali čak je, izvinjavam, u razgovoru Zole sa Miljanom rekao da će da se potrudi da mama bosa ne tuži Miljanu zbog svega i da hoće da je Zola pomogne. Da li vi podržavate taj njihov odnos i da li mislite da treba mama bosa da tuži Miljanu zbog svega što je uradila Zoli?
Pa pričao sam ja sa Bosom što se tiče toga i rekao sam, eto Miljana ga je uvela i tako oko toga. Kad Bosa je meni na to odgovorila, Miljana je njega uvela, ali nije njega Miljana uvela da ga ubije unutra. Da. Dobro, i to da. A, reci mi, zanima me ta situacija, da se vratimo, sad si spomenuo da je Zola negdje svesan te druge štikle, da bi moglo doći do toga. I da li misliš da je to neki glavni razlog zašto je on sada sa Miljanom ili ajde kažemo dobar? Pa upravo sam te rekao, ili je zaboravio na tu drugu štiklu, ili je da ima i ta druga štikla, ili je imao je u glavi ta druga štikla pa čuva mir do kraja. Da. A reci mi, to, dosta ljudi sa kojima smo pričali što iz Zoline, što iz Miljanine blizine nisu za njihovu vezu, ali niko ne osporava to da se oni vole. To da se oni vole, to je neosporno, samo što Miljana je takvog karaktera, u njih se za jedan sat ne zna šta će se desiti. Da, sa njom se nikad ne zna na čemu si. Nikad se ne zna. Pogotovo sad oboje vi znate, vi ste bili učesnici zadnji. Da. Ja, pogotovo. Mene zanima i Zolini ostali odnosi koji su desili ove sezone, jer ove sezone, kao što smo već rekli, Miljana je nekoliko puta napustila Zadrugu, tako da je Zola možda imao eto više prostora i da se druži sa nekim drugim ljudima i da stupi odnose sa nekim drugim djevojkama. Kako komentarišeš te odnose koje je on imao? Bio je blizak sa Irmom, sa Nevenom, Deniz. Sa Deniz, da. Pa, Kendi, baš htio sam ti to reći, da je Zola bio mnogo interesantniji dok Miljana nije ušla. Baš sam mnogo jutara sjedio, pratio njihovo tračanje Markovo, Carevo, Zolno. I baš mi je to bilo ono cool što se tiče toga. Već kad je stigla Miljana, na njemu je se vidilo da je se on baš prepao. Sad je se malo opustio. Opustio se baš iz tog razloga što je on sad ušao u taj nekakav fold, da on upravlja njom. Ovo je prvi put da on nekako vodi tu priču, da vodi priču s njom, da on vodi taj kako preko pravac njih, od njih dvoje. Da on jednostavno, ali to je uspio pobijediti baš zbog toga što Miljana njega previše voli, bila ga izgubila. Čeznula za njim i ušla, sad je njoj jedini ostao put taj da ga nekako pridobije. Međutim, Miljano ponašanje je varljivo i to se nikad ne zna kada će se desiti druga štikla. Da, ali za sad su makar izgledaju srećno, ajde da ih za sad ne diramo. Ja bih volio da ostane ovako, ne samo ja, nego svi oni koji vole Zolu, naravno. Da. Koja od djevojaka sa kojima se Zola muvao, ako izumemo Miljanu, je tebi nekako išla najviše uz njega? Ili si vidio da je Zoli najviše stalo do nje? Što se tiče djevojaka, svih s kojima se on družio, Nevena je bila djevojka koja je i izgodna, a i pametna. Sa njom je nekako najviše provodio vremena. Da. Tako i ta djevojka ga sigurno iskreno voli. Daj sad, ne možemo reći da ga voli, nije ona provjela nešto vremena s njim, da sad moramo reći da ga voli, ali... Ali se baš iskreno svidio. Tako je, određen simpatije ima prema Zoli. A šta misliš, zašto Zola onda nikad nije, ajde, ne mogu reći sad da nije neke emocije pokazao prema njoj, jer jeste, ali opet je on nekako bio dosta u tom odnosu bezobrazni, aj tako da kažemo. Nevena nije imala štiklu. Zato što, da jeste, zato što Zola nije mogao baš tako lako da se zeza sa Miljanom. Dok sa Nevenom on se izeza i malo je zavlači i ovo i ono. Pa jeste, muškarci ne vole kad imaju sve na tacni. Po svemu ovome, to sam ja skonto da se pamet u glavu goni štiklo. Kao što je sigurno. A reci mi... Zola, eto, sam si spomenuo, druži se tamo sa Carem, sa Markom Osmokčićem i sa još pojedinim zadrugarima. Ko je njemu iskren prijatelj? Ti ovako da kažeš... Zolu najiskreniji prijatelj je unutra Car, Filip Car. Pa je Filip Car kome je prijatelj, on je sigurno prijatelj. A reci mi taj njegov odnos sa Markom, pošto bilo je tu oscilacija i svađa, ali su se opet su dosta dobri bili i nekako ljudima su bili zanimljivi zajedno, pogotovo na Zadrugoviziji, kada nastupaju te neki njihovi komentari, što si ti sam rekao da si pratio u jutarnjim časovima, su bili zanimljivi ljudi.
Hoćete reći, što se tiče Marka, nije Marko da nije prijatelj. Ali već jako me prijatelju ne može niko uticati da pokvari nečije prijateljstvo. Dok je Marko, a djevojka uspjela da malo to prijateljstvo poljulja između njih. Da. Mene zanima i kako komentarišaš onda Marku u vezu, jer morao si ispratiti svakako, evo, da si samo Zolu pratio, oni su bili dosta zajedno, dosta su komentarisali i savjetovali jedan drugog za odnose. Kako komentarišaš Markovu vezu sa Viki? Mislim, vezu u ovom trenutku možda i nisu zajedno. Pa, ne znam sam kako bi komentarisao. Mislim da za Marka je druga djevojka i gotovo. Jednostavno ona unosi nemir u Marka. Marko je baš zbog toga i nemiran. Ali je se zaljubio, vidi se definitivno da je se zaljubio u Viki. Da, kad smo već kod Zolinih drugara, pošto je Filip Car jedan od njegovih prijatelja, kako komentarišete na da kažem, Dalilu i Cara? Dalila i Car. Nikad ništa nisam vidio bolesnije, vjeruj me. Ali onaj, da trenutno emocije postoji to još dosta emocije. Samo, već ja sam baš čuo onaj Dalilu gdje govori kako je nju kako se zove, Anđelo, savjetovao da ne treba nešto u tom smislu biti s njim, da mu ne treba oprostiti to i da je to naučila od njega. Pa ako ona nije naučila do sad, do zadruge, šta treba raditi? Neće ni jedan Anđelo deo pameti ako nije sama naučila. Ne postoje ti Anđelo koji te više mogu naučiti. Da. Mi bi se čuli sa tobom i nešto malo kasnije, pošto bi trebali idemo sad na sljedeći pregled dana. Ako je tebi to okej, još jednom da se čujemo kratko, da popričamo još malo o Zoli i pojedinim zadrugarima. Ali pre nego što odemo na sljedeći pregled dana... Jel može tako samo da čujemo šta će čovjek reći? Ma ne, nikakav problem, vremena imam čak i za prodat. E, pa super, čujemo se onda nešto malo kasnije.